There's a bright red tractor on Spring Hill Farm who's always hard at work or play. If Farmer Fee's got a problem or a job to be done, It's Tractor Tom that saves the day. here's Tractor Tom. Tom, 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 what would we do without you? 3 cheers for Tom. Tom, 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 hooray, we couldn't do it without you. Zec. Bio je lep dan na Spring Hill farmi. Fee i traktor Tom su čistili ambar. Ali nešto nije bilo kako treba. Šta je bilo, Tome? O ne, ne kokoške ponovo. Stvarno ne znam šta se dešava. Kokoške su počele da se pojavljuju na čudnim mestima. Prestale su da nose jaja. O, pogledaj, Mete. Pronašla sam tvoju loptu. O, hvala, Fi. I nisu htele da idu na spavanje. Hej, pustite me unutra. Kao da ih je nešto uplašilo. Ali šta? Ti ćeš saznati. Hvala ti, Tome. Te noći Tom je čuvao stražu. Rekao sam, Tom je čuvao stražu. Napolju u bašti prikradalo se misteriozno stvorenje. Hajde, Rif. Nestalo je. Šta bi to moglo da bude? Kada je Met sledećeg jutra stigao na posao, bašta je i dalje bila u neredu. To stvorenje je napravilo nered. Da, ali Tom i ja idemo da ga tražimo. Ali to može da bude opasno. Ne želiš li da krenem sa tobom? Ne. Zašto ti ne ostaneš ovde da napraviš novi kokošinjac, u kome će se kokoške osjećati bezbedno? Odlična ideja. Fi i Tom su krenuli u potragu za misterioznim stvorenjem. Vaš novi dom. Hoćete nešto još bezbednije? O, u redu. Vidjet ću šta mogu da uradim. Fi je pitala Snikera i Vini da li su videli misteriozno biće. Oboje su spavali u štali. Ali nestala je i sva Snikerova šargarepa. Šta je to? U žbunju je. Hajde, Tome. Opet je nestalo. Vaš novi sigurni kokošinjac. Polako, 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 jedna po jedna. Previše strašno?
Nije dovoljno sigurno. I hoćete 2 kupatila? Vidjet ću šta mogu da uradim. Ni Mo nije videla to stvorenje. Ali neko je odneo svu njenu slamu. Ovde je! Iza sena! Opet je nestalo! U ambaru Vizi priča kokoškama strašnu priču o misterioznim stvorenjima i njihovim zlodelima. Odjednom, kokoške su vidjele nešto što je još strašnije od toga. Ej, pazite, pažljivo! Pa ne! Fi i Tom su pitali ovce da li su one vidjele misteriozno stvorenje. Nisu vidjele, ali im je neko pojeo seno. Ti čuvaj stražu. Tamo je! Opet je otišlo. Sve je završeno. Šta je to? Novi kokošinjac. Napravio sam ga tačno kako su kokoške htele. Hajde, devojke. Pa to je vaš novi dom. Mete nije dobar. Suviše je mali. Sutra ćemo da ga srušimo i napravit ćemo nov. Šta ćemo večeras da radimo sa kokoškama? Trebalo je da pretpostavim. Strašno je biti sam kada je to stvorenje na slobodi. Ovo mi se uopšte ne sviđa. Tom je čekao u ambaru. Konačno, on je čuo nešto. Eno ga! Šta se dešava? Bravo, Tome! Uhvatio si to stvorenje. To je zec! Nije hteo da pojede kokoške, niti bilo koju drugu životinju, samo je hteo njihovu hranu. Ali kako je uspevao da nestane? Nije stvarno nestao. Samo je otišao u svoju rupu. Sigurno je iskopao rupe po čitavoj farmi. Tome, bio si sjajan. Gde sad ideš? Da poželiš dobrodošlicu kokoškama. One nisu bile uplašene, već uznemirene, jer neko jede njihovu hranu. Sljedećeg jutra Tom i Fi su čekali da se Met vrati s posla.
Dobro, srušit ću ovo za tili čas. Ne, lepo si to napravio. Dobro je. Šta? Nije neki kokošinjac, ali se zecu mnogo sviđa. Kom zecu? Onom misterioznom stvorenju. I kokoške su srećne, zahvaljujući traktor Tomu. Šta bismo mi bez njega? Uloge tumačili Srđan Jovanović, Branislav Platiša, Valentina Pavličić, Bojan Žirović, Radovan Vujović, Siniša Ubović, Milan Antonić, Marijana Aranđelović. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks.